Željko, vaše viđenje utakmice. Generalno mislim da je bila dobra utakmica protiv jednog izvanrednog tima kao što je Real Madrid. Šteta je da smo ponovo zbog nekih sitnih stvari izgubili utakmicu u momentima kad su nas se odvojili. Imali smo situaciju da praktično nemamo jedan faul. Napravili smo te faulove, odnosno nismo koristili. U napadu dosta, dosta dobrih stvari. Kad god smo imali strpljenje, kad god smo igrali na način da igramo sa više pasova, to je bilo izgledalo veoma dobro. Lično verujem u ekipu. Stvarno verujem i mislim da će ekipa igrati sve bolje, da imamo dosta kvaliteta. Moramo da budemo fokusirani na te sitne stvari koje su tekako bitne. Ja sam njima rekao pre početka Euroligije da će svaka utakmica biti na jednu ili dve lopte. Bila je večeras kako god je to izgledalo. Oni su se odvojili posle onog namernog faula i sa tim šutima na tri poena kad smo bili u situaciji da možemo da branimo to neuporedivo bolje. A recimo početak drugog poluvremena obeležilo to što smo imali mnogo, mnogo otvorenih šuteva, izrađenih šuteva i nismo bacili. To je deo košarke i s tim nema nikakvih problema. Tako da, momci nam sve čestitaju za borbenost, za želju, da nastavimo tako i mislim da će sve biti u redu. Ulazite u pakleni ritam u 7 dana, 4 utakmice, već u subotu je studentski centar, uvek je teško posle ovako potrošnje u Euroligi igrati jabo. Dobro, moramo nađi u snage, nije to ništa novo. Mi smo navikli na taj ritam, igrači to znaju, pričali smo s njima, treba rasporediti naravno i minutažu i odmoriti da vidimo pre svega ovi koji su večeras imali neke probleme u toku utakmice, kako je Vanja, kako je Tajrik, da vidimo ostali da li su zdravi i onda ćemo odnosno to odlučiti ko će se skidati i ko će biti tim protiv Sportskog centra. Sledeće sedmice imamo taj dupli program, konačno prva utakmica u areni. Ambicije i dalje ostaju iste, da napravimo nešto dobro u Euroligi i rekao sam, ja zaista verujem u ovu ekipu i mislim da ćemo imati dobru sezonu. Karlik Jones je rekao da mu se najviše dopada što se ekipa bori i što se drže zajedno. Da li je... Da li ja, to sam ja rekao, da. Ja sam to rekao isto slučajnici. Čestito na tome da se bore, da imaju veliku želju. To je prva stvar, to je od prvog dana kada smo skupili na izvanrednom nivou i ja se nadam da će to tako i dalje ostati. To je prva stvar, ove detalje koje sam pričao, naravno, to je čista košarka, to su i taktičke i tehničke stvari i radit ćemo o tome u buduće. Bez obzira što imamo ovaj program, ali igrači su svesni svega. Što se tiče razlike sledeće nedelje, što Partizan igra u Beogradu, što je obično velika snaga, pre svega zbog navijača? Pa nadamo se to da prvo, što kaže, odigramo utakmicu protiv Studentskog centra, pa ćemo onda videti, jer nemoguće u ovom ritmu ne dati igračima slobodan dan. Tako da priprema te utakmice protiv Bajerna će vjerojatno biti samo jedan trening, odnosno onaj trening takođe na dan utakmice. Ali tako je vjerojatno svima, tako da nećemo da tražimo izgovore, nego da i dalje verujemo u sebe i da damo sve od sebe, pogotovo ispred našeg navijača. I naravno da iskoristim priliku zahvalim svim ljudima koji su ovde došli večeras iz Bodre, iz Beograda i iz okolnih zemalja ili ljudi koji žive ovde u Španiji. Hvala. Hvala vam.